Nikolas Bizel iz delegacije Evropske unije u Srbiji izjavio je na otvaranju izložbe srednjoškolskih radova Gde sam ja tu, da je mlada generacija budućnost Evrope, ali da su stope nezaposlenosti mladih visoke u evropskim zemljama i da je prioritet nalaženje novih prilika za njih. On je naglasio da treba naći rešavanja koja će zaustaviti taj trend kroz preduzetništvo, solidarnost i obrazovanje, a Evropska unija pokušava da pruži mladima podršku u sve tri oblasti. Sa druge strane, Srbija ima strategiju za mlade gde je naglašeno negde njihovo preduzetništvo. U okviru ovog međunarodnog događaja koji je okupio mladi iz Srbije, Slovenije, Rumunije, Mađarske i Austrije, predstavljena je izložba radova srednjoškolaca i kako oni vide proces evrointegracija. Tim povodom moji gosti ovoga jutra su Vanja Dolapčev, ispred organizatora ove izložbe, i Maša Terzović, učenica 14. Beogradske gimnazije, koja se našla u užem izboru ovog takmičenja. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pre svega, hajde da objasnimo odakle uopšte povod za jednu ovakvu izložbu. Povod je zapravo, ova ceo događaj se odvija ne samo izložba u okviru projekta koji se zove Rasprava o četiri slobode Evropske unije, koji je međunarodni projekat, kode je moja organizacija Beogradska otvorena škola, partner, zajedno sa opštinom Hevic iz Mađarske, većem okruga Hargita iz mesta Mirkureći u Rumuniji, opštine Lendava i organizacije Foster Europe iz Eisenstata u Austriji. I prvi događaj ovog tipa na projektu koji je organizovan Dan četiri slobode ili EU for You je organizovan upravo u Beogradu. Kako je nama bila sloboda da otprilike razmislimo gde ćemo staviti poseban akcenat kada je reč o četiri slobode Evropske unije, dakle slobodi kretanja ljudi, kapitala, usluga i roba. Mi smo se odlučili da to ovaj put bude naglasak upravo na mladima sami, to je kakva je njihova prilika kada je reč o obrazovanju, preduzetnosti, solidarnosti i kako to zapravo vide mladi iz same Srbije. A kako zapravo to vide mladi, to će nam reći Maša. Maša, koliko si ti upoznata sa uopšte tim procesom evrointegracija, koliko to tebe interesuje i odakle uopšte ideja da se prijaviš? Evropske integracije, sama tema mene i Mariju, koja sam zajedno radila ovaj projekat, nas je privukla. Znači, naslovi kao što su solidarnost, demokratija, sve te vrijednosti koje u stvari propagira Beogradska otvorena škola su nas privukle. Evropske integracije smatramo da su jako bitne, zato što donose neke evropske vrijednosti koje su nama, kod nas još uvijek nisu zaživele, smatram, dovoljno. Na koje misliš konkretno vrednosti? Šta je ono što mi još uvek nismo nekako osvestili u našem društvu, a što negde Evropska unija ima već godinama? Pa to je ta solidarnost, demokratija, znači dopuštanje jednostavno slobodnog izražavanja mišljenja koje smo mi ovim projektom uspjeli da izrazimo. Bilo je dosta učesnika i svi smo bili oduševljeni. I kakve su bile reakcije uopšte na taj postignut uspeh? Kako je sve to izgledalo? Pa bili smo svi jako srećni, radosni, zato što nam se pružila mogućnost učestvovanja u ovom programu, koje smo... Pa dobro, verujem da ste negde bili svi tu i dosta motivisani i negde uopšte da su mladi zainteresovani da se bave ovom izuzetno ozbiljnom temom. Šta je ono što je vas negde nateralo da se bavite upravo ovim problemom, ne problemom, nego uopšte ovom temom, i šta je ono što ste zaključili, koliko mladi poznaju uopšte taj put u Evropsku uniju koji nije ni malo lak? Beogradska otvorena škola, pre svega kao organizacija civilnog društva, se od 1997. godine bavi temom evropske integracije, kada to još uopšte nije ni bilo prisutno, niti sam proces evropskih integracija, kako zove Srbije, ali kao i vrednostima koje je Maša spomenula, kao što su demokratija, ljudska prava, vladavina prava, kao stubovi postojanja same Evropske unije danas. Iz toga naša oblast delovanja, skoro već 20 godina, jesu evropske integracije u tom pogledu. I iz toga je ovo bio neki logičan nastavak naše inicijative gde mi zapravo aktivno promovišemo evropske vrednosti, ali takođe i aktivno pratimo proces pregovora Srbije sa Evropskom unijom. I kako vam se čini taj proces pregovora? Da li smatrate da ide to dovoljnom brzinom? Pa mislim da nije pitanje do brzine. Mislim da je pitanje više od toga da li će se taj proces povesti tako da kada zaista počnu da se primenju standardi, ne ono sa stanovišta visoke politike, već sa stanovišta standarda koji utiču kako na zdravstvenu zaštitu, zaštitu, tako na zaštitu potrošača, pa i na samu demokratiju, kako se zove i ostalo, kako će to zapravo
zapravo uticati na jednog običnog pojedinca, naročito na, kada je reč o lokalnom nivou, kako se u tom pogledu. I mislim da je mnogo značajnije da građani imaju mnogo veće učešće, da imaju mogućnost da prate, da znaju da ono što se usvaja proces evropske integracije nije i jeste minimum standarda. Na nama je, Na nama je da to sve sprovedemo, ali mi možemo da isto to prilagodimo na naš način koji nama odgovara. Pre svega, sve ovo što se radi kada je reč u procesu pristupanja Evropskoj uniji treba da bude na korist onih koji daju sam suverenitet onima koji pregovaraju, to su građani. E, ono što kažu na mladima, svet ostaje i važno je da se mladi ljudi bave ovom temom. Upravo to i Maša pokazuje. U svom projektu, šta je ono na što ste posebno stavili akcenat? Mi smo naime radili jedan likovni rad kojim smo prikazali opšti razvoj demokratije kroz istoriju. Znači, od antičkog perioda pa do današnjice. Trudili smo se da u svom radu dočaramo kako je bitno mišljenje pojedinca, kako svako treba da se izrazi na bilo koji način, da li će to biti kroz umetnost, kroz uopšte rečitost. I pokušali smo da istaknemo vrednosti demokratije, vrednosti mišljenja pojedinca. I lepo je kada mladi ljudi o ovome razmišljaju i kada se bave na jedan ovako ozbiljan i temeljen način. Ono što je interesantno jeste da je najbolji rad Evropski dnevnik stigao iz Babušnice. Male opštine u Srbiji. Kako je izgledao taj rad? Šta su oni pisali? Pre svega, zaboravio sam, kažem, događaj je bio sastavljen kako od samih rasprava, tako i dela koji se nosio na izložbu. Nagradni konkurs 4 slobode bio organizovan tokom februara. Dobili smo zaista veliki broj radova iz cele Srbije, bio namenjen timovima srednjoškolaca koji su mogli da se izraze kroz snimak, kroz likovne radove, fotografije ili kroz slam poeziju. Da, rad iz Babušnica jeste prvo nagrađen i pitanje je snimak gde su... To su radili iz srednjoškolaca. To su radili srednjoškolci iz gimnazije Ivo Karadž Babušnica, drugoplasirani su iz tim iz Šapca, trećeplasirani tim iz ekonomske škole iz Pančeva. Prvoplasirani rad je dosta dobro prikazao zapravo kako vrednosti Evropske unije i samim time šta će one zapravo doneti i to kroz niz različitih oblasti. Mašni rad je bio i zapravo njenog tima jedan od najboljih i on je ušao 11 radova koji su ušli u izbor i koji su postavljeni na izložbi u Beogradu, ali koji će biti postavljeni i na izložbama u Beogradu i Novom Sadu, gde će se organizovati još ta dva dana 4 slobode Evropske unije. Sigurna sam da svi oni koji se bave pristupnim pregovorima Evropske unije negde i čuju vaš glas i pretpostavljam da je to negdje razlog zašto se vi bavite ovom temom. Negdje ćemo i pratiti sve što se dešava, pa ćemo biti u kontaktu i sa vama. Hvala vam što ste bili gosti Svitanja. Hvala vam na pozivu. Eto, čuli ste kako mladi ljudi razmišljaju. Naravno, ostanite u Svitanje. Tu smo za vas sa novim temama.